kao da sve lakše i lakše nosiš ovaj ponos. Težak je, dobar je. Reci mi, očekivali su svi nekakav rat u 5 rundi, dosta brzo je to završilo. Jači sam. Kad sam ga stisnuo dole, gotovo bilo, ja imam jako dobar ground game, znači ne možeš meni, kad ja sam na tebi, to je jako teško izaći od mene, ono. Ja možda nisam najbolji rušiti, ne rušim najbolje, ali kad te srušim si gotovo. Je li bio neki plan da tako prvu rundu toliko budete gore? Pa evo, ko me prati zna da ja većinom prve runde gubim. Jer su svi svi su čvršći od mene, jači fizički mišići, znaš. Ali to kad prođu runde, to ni... Ja uvijek gubim prve runde, većinom borbi sam gubio prve runde. Ali onda tvoja kondicija dođe do izražaja. Da. Reci mi, što je bilo ključno, vidjeli smo da si se dosta mučio da dođeš do one pozicije koja ti treba za triangle, pa evo, objasni nam kao taj ključni moment. Pa, znaš kaj, on je jako mali, znaš, ja u životu nisam radio s nekim koji je tak mali, bio mi jako neugodno, znaš, oni su jako eksplosivni i ja sam navikao da dužimo sebi većima, on je jako mali, pa bilo teško ga držati, i kad sam dobio na njemu sam osjetio da sam mu jako težak, sa micace i baš sam skušao da ga imam.